bukvalno ono suze su mi lile od sreće, cijela hala je ono skandirala Team One, Team One, i to je neko iskustvo koje ostaje zapisano sigurno za ceo život. Pozdrav ljudi, moje ime je Spasi Đorđe, u e-sport svetu poznati kao Spale. Trenutno sam menadžer za Zero Tenacity i assistant coach, tako da upravo ćete imati priliku da čujete moju priču. Što se tiče mojih prvih koraka u gamingu, koliko se dobro sećam, mislim da je prva konzola koju sam dobio od svojih roditelja bila Sega Mega Drive. Mislim da igrica koju sam najviše gotivio na toj konzoli je bila Mario Bros. I mislim da je Pac-Man, ali iskreno ne mogu da se setim. Nakon toga dobio sam svoj prvi Game Boy. Posle Game Boya sam prešao na PlayStation 1 i tu sam ono baš dugo ostao. Posle toga je došao PC i onda je išlo sve po redu. Kao mlađi, bavio sam se košarkom i rukometom. Rukomet mi je bio najveća ljubav. Nažalost, imao sam povredu kolena, prednjih ukrštenih ligamenata. Iako sam svoje slobodno vreme voleo da provodim sa drugarima u lokalnoj igronici, igrao raznorazne igre poput CS-a, mislim da je to bio 1.5 ili 1.6, Frozen Throne-a, Dota 1, čuvene. Nakon povrede svoju kompetitivnu stranu sam našao upravo u tim video igrama i provođenju dosta vremena sa drugarima svojim i takmičenjem međusobno, tako da mi je to bio neki izlaz iz te cele depresije nakon prestanka bavljenja profesionalnom sportom. Kao što sam napomenuo u prethodnom delu intervjua, igrice koje su poput CS-a 1.5, 1.6, Dota 1 su imale dosta paralele sa samim sportom, gde je neophodan teamwork između igrača kako bi se postigli određeni ciljevi i pobedila sama partija. Tako da sam bio jako veliki fan Dota 1, ali pošto mi je cela ekipa prešla na League of Legends, nisam hteo da ostanem jedan jedini koji igra Dotu i onda sam samim tim i ja morao da pređem na League of Legends. Pa generalno, u tom trenutku kada je League of Legends izašao i kada je cijela moja ekipa prešla na League of Legends, jednostavno grafika je u tom trenutku bila nekako šarenija i sve u poređenju sa Dotom. Svi smo navikli na mehanike Dote, ali kada smo prešli na LoL, delovalo je sve dosta jednostavnije i nije bilo tog dileja vezan za auto-attack, za određene spelove, tako da smo se jako lako adaptirali. Mislim da je nakon izlaska Dota 2, kada bismo trebali da napravimo paralelu između Dota 2 i LoL-a, velika razlika što se tiče samih igre, svaka je posebna na svoj način. U Dota 2 ima previše strateških nekih planova, rekao bih, gde imaš mogućnost da crtaš na minimapi određene smoke akcije, šta god. Ima teleporta, u League of Legendsu ima recalla kog nema u Doti, tako da svaka igrica je specifična na svoj način. Iskreno volim obe igre, ali mi je ipak LoL malo draže. Muzika.
kao što sam napomenuo, nakon povrede krenuo sam da tražim tu kompetitivnu stranu sebe u lokalnim igronicama i lokalnim turnirima, najčešće u Dota 1, League of Legends, u CS-u, ali kada smo kod League of Legends-a, pošto je u tom trenutku najbolji igrač League of Legends-a, momak koji se zove, poznatije kao Zeka Lanja, bio je top 50 u toj sezoni Challengera na EU Westu, mislim da čak nije ni postojao Challenger, nego je bio Diamond 1 ili tako nešto, ne sećam se. Motivisao me je da postanem što bolji u toj igri i zajedno smo igrali određene turnire, upoznali mnoge igrače iz regiona i zajedno smo napravili tim koji se kasnije takmičio po lokalnim turnirima širom Srbije. Naravno, beležili smo uvek ono, top 3 mesta, ali ti turniri zapravo su bili više iz ljubavi nego iz nekih financijske želje i želje da se zaradi neki novac. Tako da sam upoznao jako puno drugara koji su mi kasnije u budućnosti iz tog trenutka pomogli da postanem ovo što jesam danas. U sezoni 3, mislim da sam tada 3 ili 4, ne sećam se tačno, odlučio sam, dok sam bio kao igrač recimo, odlučio sam da batalim League of Legends i da se posvetim fakultetu, što nije trajalo mnogo dugo, možda godinu ili dve, nakon što je Fortuna organizovala FCS Series, Fortuna Championship Series sezona 1, gde su igrali Kalu, Zeka Lanja i još neki drugari. Oni su došli do finala te sezone i Zeka me je pozvao da prespava kod mene i da idem da ga gledam na finale u Beogradu, što sam ja naravno rado pristao da vidim sve te stare drugare s kojima smo nekad išli po razno raznim landovima. U tom te večeri dobio sam jako veliku želju nakon što sam video u kakvim uslovima oni igraju. Mislio sam da mogu da doprinesem njihovom timu i da nađem, da im pomognem da nađemo neke sponzore, tako da je to bila prekretnica za mene zašto sam poželeo da se bavim managementom ili coachingom ili šta god. Generalno, mislim da ljudi u e-sportu nisu toliko komunikativni van PC-a, znači što se tiče IRL stvari, nisu toliko dobri što se tiče pregovaranja sa sponzorima, sa određenim timovima, a ja sam onako dosta komunikativna osoba i otvorena i nije me sramota da pošaljem stotine mailova čisto da bih napravio jedan kontakt sa nekim sponzorom, što se na kraju u mom slučaju desilo. Nakon finala FCS 1, te večeri smo poslali stotine mailova i samo jedna osoba nam je odgovorila, koja, to je u pitanju Srki iz Monitor RS, koji je rekao da u tom trenutku ne može da nam pomogne direktno, ali može da nas preporiči Asusu, koji nam je izašao u susret i tako je od Elite Squada nastao Asus ROG Elite. Što se tiče moje prve ekipe, u timu su bili Zeka Lanja na topu, Jungle igrao Kalu GG, mid je bio Bugsauer, AD Carry-a je igrao Zdengvo, i support je bio Gentleman. Nijedan od ovih igrača ne igra aktivno više League of Legends. Nakon Zdengva smo doveli Nemkija i to je jedina osoba koja trenutno od ove šestorice igra aktivno. Nemkija je član Split Raidersa, za one koji ne znaju, i ove sezone će igrati u EBL-u. Što se tiče lekcije koje sam naučio na prvom poslu,
Rekao bih da ljudi trebaju uvek da veruju u svoje sposobnosti i da ne slušaju toliko druge, da se ne obaziru na prepreke koje im dolaze, nego samo da imaju jasan cilj i da rade vredno i kad tad će kvalitet isplivati na vrh. Kao što sam napomenuo, moj prvi tim je bio Asus ROG Elite. Nakon Asusa odlazim u X25, gde sam ostao oko 2 godine. I iz tog perioda pamtim jako, jako lepa iskustva. Bilo je tu dosta putovanja. Upoznao sam mnogo ljudi u samom e-sportu, pa bih hteo malo da vam pričam o tome. Na top lane-u igrao je Klauni, koji trenutno igra u BCN Squadu u Španiji. U džungli igrao Ryuzaki, koji je trenutno član Zero Tenacity-a. Na mid lane-u igrao je Achilles, koji mislim da je odustao od League of Legends-a i trenutno studira. Bot lane su bili Plox i Clox, verovatno ih svi već znate. Mislim da taj prvi period je bio jako bitan za mene, da pošto je Asus X25 bio jedan veliki rivalitet, uvek u playoffu i borba za drugo, treće mesto, i onda imaju clash sa Infamous Instinctom ili SBB-om ili kako već ih sve zvali, Clicktech kasnije. Znači to je onaj roster Sakre, Milica, Stefan, Nikola i Tasteless. Taj rivalitet mi je bio motivacija između Asusa i X25 da radimo još jače i da ih pobedimo, kako bi mogli da dokažemo da smo bolji, da su možda upravo ljudi iz Asusa napravili veliku grešku što ne rade više sa mnom. Detalje koje najviše pamtim iz X25 jesu upravo ta sloga u timu. To je više bilo, jeste bilo to amaterski i sve, ali jednostavno ta sloga u timu, svi su imali jedan jasan cilj, a to je kako uspeti u e-sportu. Sajđen se igrali smo raznorazne Go for LOL-ove svake nedelje, turniri, vrednosti su bili, ne znam, 50 ili 100 eura i nikad nismo delili to između nas, nego smo sve stavljali na gomilu kako bismo posle par meseci organizovali bootcamp sa ekipom i tako na taj način poboljšali naš kvalitet kako bi mogli da kontestujemo taj tim koji se sastoji od Milice, Sakre i ostalih, jer su oni bili ono neprikosnoveni u tom trenutku u regionu. Putovanja koje pamtim sa X25 su bila obe sezone zapravo A1 Adria lige u Zagrebu, jedni od boljih LAN-ova u mom životu. Ja mislim ESL Southeast European Championship u Bukureštu u Rumuniji. Te sezone je čak i Milica igrao sa nama, išao je tamo na LAN, bilo je baš zanimljivo. Ostali LAN-ovi ja mislim da su bili uglavnom u Beogradu. Mislim da se jedan zvao Played, jedan je bio Gaming Challenge, ali interesantna stvar je da pre mog dolaska X25 nije završio ni na jednom LAN eventu. Nakon što sam ja došao, od narednih 7 turnira, jedini turnir koji smo, da kažem, failovali jeste bio IBL 1, gde smo završili sedmo ili osmo mesto, dok na svakom ostalom turniru smo uvijek bili u top 3, 4 tima i završavali na LAN završnicama, tako da smo čak uspeli da odemo i na LAN u Atini. Imali jako, jako lepo iskustvo tamo. Bukvalno smo proputovali ceo Balkan i jako mi je u lepom sećanju celo to druženje u X25-ici. Pa generalno u tom trenutku bilo je dosta LAN-ova, kao što sam napomenuo, bilo je LAN-ova u Beogradu, bilo je LAN-ova Bukureštu, Atini, Zagrebu. U tom trenutku možda prize poolovi nisu bili na najvišem nivou,
ali je jako bilo bitno da su osobe mogle iskusiti taj gaming community na tim LAN-ovima, dosta upoznavanja sa fanovima, i to je bilo nešto što je motivisalo sve nas koji radimo u e-sportu da gostujemo na tim LAN eventovima. Evo ovako, nakon 2 godine provedenih u X25-ici odlučio sam da postavim prvi Looking for Team post na Twitteru. Za sve one koji ne znaju, u e-sport svetu, ukoliko nemate Twitter nalog, kao da ne postojite. Tako da svi koji žele da se bave e-sportom, obavezno Twitter. Nakon dosta ponuda, koje po mom mišljenju nisu bile odgovarajuće, dobio sam ponudu kada sam se najmanje očekivao preko prijatelja, upravo osobe koja je bila head coach Klikteka, Enatrona, da mi obezbedi tryout za ekipu Team One-a u Brazilu, u kojoj je u prethodnoj sezoni nastupao Nikola Senpai i nisu uspjeli da se kvalifikuju iz druge, a brazilske u prvu. Na samom tryoutu sam se pokazao jako dobro i hteo bih ovom prilikom da se zahvalim Nikoli Zrinskom, poznatim kao Zaniju, koji je trenutno u coaching staffu Misfits u LSU. On mi je pomogao da se spremim dobro za taj tryout, gde su oni bili jako zadovoljni i odlučili su da me sajnuju odmah. Tako da to je otprilike kako sam zapravo dobio priliku. Što se tiče proba, na samom tryoutu dobiješ par vodova koje moraš da analiziraš detaljno od samog pick and bana, pošto zapravo ja sam dobio tryout kao head coach. Iako sam uvek više volio da budem menadžer, hteo sam da se oprobam i u toj ulozi, jer mi je generalno bilo jako interesantno. Što se tiče domaćih organizacija, imate jednu ili dve osobe u coaching staffu koje rade sve, dok u stranim organizacijama tačno se zna uloga svakog. Upravo na tom tryoutu, uz pomoć, kao što sam rekao, Zanija, sam dosta obraćao pažnju na samu analizu gejma. Iako sa neke stvari nisam bio 100% siguran, potrudio sam se da delujem što ubedljivije na tim intervjuima, dok sam radio samu prezentaciju, što se njima jako svidelo, što sam onako confident u ono što govorim, i ono, mislim da su bili jako zadovoljni to što su čuli i odmah su me prihvatili. Ja sam bio iskreno jako zadovoljen feedbackom koji sam dobio od strane njih, jer u tom rosteru bili su svi igrači iz Brazila, samo dvojicu sam znao i ta dvojica su nastupala 2017. na Worldsu. To su bili Forlan i Absolute i bila mi je čast da budem deo tog tima. Što se tiče moje epizode u samom Brazilu, iskreno najgora stvar, najloše iskustvo su bili zapravo letovi, zato što putuješ po 20-ak sati, možda čak i jače, mislim da čak i 30-ak bih rekao. Nisam znao šta me je snašlo, imao sam ogroman jet lag nakon što sam došao. Bukvalno bio sam skroz poremećen, ali sam bio toliko hajpovan oko cele priče što ću raditi na skroz drugom delu sveta sa ljudima koje nikad u životu nisam upoznao, drugačija kultura, sve, mentalitet. Ali iskreno prijelo mi je dosta i iako se druge vrednosti cene u Brazilu, više mi se dopada ta kultura nego kultura na samom Balkanu ili Evropi. Naprimer, interesantna stvar je da njih ne zanima kako si obučen ili odeven. Bitno im je da li imaš skup sat, mobilni, šta god. Bitne stvari su im dobra hrana,
dobra muzika, dobro društvo, što su neke vrednosti koje mislim da su najbitnije zapravo, koje treba da budu najbitnije svakome, ali nažalost to nije neka baš stvar ovde na Balkanu. Što se tiče profesionalnog dela i samo coachovanja tamo, imao sam dosta izazova, zato što dolazim kao totalni random, osoba koja je imala uspeha na Balkanu, ali šta je Balkan za osobe koje su išle na Worlds, tako da bih dobio integritet među tim igračima, morao sam da prođem kroz nekih dosta interesantnih testova. U početku je bilo dosta nekog negativnog feedbacka, iako nisam razumeo šta pričaju, video sam da je u negativnom kontekstu, ali sam uspeo da ih isteram iz njihove comfort zone i da ih usmerim tako da postanu bolji igrači i bolji ljudi, što je na kraju rezultiralo da, iako smo imali jako loš start, ako se ne varam, imali smo nešto 0-3 ili 0-4, imali smo problema sa osobom koji je bio glavni AD carry, imao je problema s globom ručnim i dobio doktora upute da mora da pauzira polovinu splita. Igrali smo sa sabom, jako nam je loše krenulo. Nakon nekog perioda taj AD carry glavni se vratio i uspeli smo da se domognemo četvrtog mesta, što je vodilo ka tome da igramo protiv Red Canica, koji su bili ubedljivi favoriti lige, imali su jedan poraz. Znači, u polufinalu dobijamo ekipu koja je apsolutni favorit za osvajanje te sezone, druge brazilske lige. To je bio Red Canids. Imali su jako poznate igrače, od kojih je jedan od najpoznatijih streamera u Brazilu, Yoda. Niko nije očekivao da mi možemo da napravimo bilo kakav upset. Sećam se, bilo je jako puno ljudi, jako puno vatrenih navijača na tom LAN eventu. Osjećaj koji neću moći verovatno nikad da zaboravim, jeste nakon što smo pobedili tu seriju 3-1, bukvalno ono, suze su mi lile od sreće, cela hala je ono skandirala Team One, Team One, i to je neko iskustvo koje ostaje zapisano sigurno za ceo život. Nakon polufinala igramo protiv Pain Gaminga u finalu. To i nije prošlo baš najsjajnije. U finalu smo izgubili 3-0, iako smo pokušavali na sve moguće načine i koristili različite stratove kako bi dobili neki win. Jednostavno, igrači nisu bili na visini zadatka, jako mi je bilo žao. Pokušao sam sve da ih malo motivišem, zato što to nije bio zapravo kraj. Jer tim koji pobedi u finalu direktno se kvalifikuje za CBLOL ili ti prvu brazilsku ligu. Tim koji izgubi u finalu ide u relegaciju, igra protiv pretposlednjeg tima iz prve lige. Naš meč je za relegacije je bio par dana samo nakon finala, tako da smo uspeli da se refreshujemo skroz, restartujemo ono, na fabrička podešavanja. Igrali smo protiv ekipe Vivocade, koja je imala jako poznate igrače. Mislim da im je coach zapravo bio osoba koja je strategic coach G2-a dan danas, ali je, ne znam iz kojih razloga, otputovao ranije kući, da li je dobio otkaz ili ja ne znam šta se desilo, pa na samom tom relegacionom meču on nije učestvovao. Dobili smo ih 3-1 i na taj način smo se kvalifikovali u prvu brazilsku ligu. Svi smo bili jako happy, ali ja sam bio hladan kao kamen. Nula emocija. Da li sam svu emociju potrošio u onom polufinalu, tako da bukvalno nisam ništa osetio. Svi su bili jako srećni, dok sam ja bio ono skroz
skroz bez emocija, osetio sam se kao neki Koreanac koji nebitno da li je pobeda ili poraz, ono ste mrtav hladan i ono strogo profesionalno sve. Tako da bio sam jako zbunjen šta se dešava sa mnom i da li je ovo neki sledeći nivo ili moj bukvalno ono kako da nazovem to. Prelaz sa jednog nivoa na drugi što se tiče profesionalizma. Što se tiče celog tog iskustva iz Brazila, mislim da je imao jako veliki uticaj na moje prepoznavanje mene kao imena u svetu e-sporta. Pogotovo što se tiče Balkana, neki ljudi koji su možda sumnjali u mene i moje sposobnosti su bili u fazonu e, druže, svaka čast, čestitke itd. Ali meni je najbitnije zapravo bilo da dokažem sebi da ja ukoliko zacrtam neki cilj, da svojim trudom i radom mogu to da ispunim. I shvatio sam da kakvu god prepreku imam ispred sebe, ukoliko nešto jako želim, sigurno mogu da ispunim. Tako da, hteo bih malo da vam ispričam zašto se zapravo završila ta moja epizoda u Brazilu. Nakon kvalifikacije za CBLOL, Team One je došao kod mene i ponudio mi da resignemo, tačnije produžimo ugovor. Našao sam ja pristo, uz uslov da pravimo roster za Worlds. Ali, malo su se stvari iskomplikovale, tako da možda ovo premijerno pričam šta se zapravo tačno desilo. Ideja je bila da napravimo 10-man roster, gde bismo imali sličan nivo igrača koji bi vežbali jedni protiv drugih i na taj način uspeli da poboljšaju svoj individualni level. Team One management je odlučio da proda jednog igrača koji je zapravo bio zamena main AD carry-u. I na taj način ja sam doveo Ryuzakija i Clownia. Odlučili smo da dovedemo još jednog AD carry-a. Pošto se to nije desilo i nismo imali 10-man roster nego 9-man roster, 4 dana pred početak CBLOL-a, dobijemo informaciju od doktora da naš AD carry zapravo ne može da nastupa ceo split. Što je značilo da bi ili Ryuzaki ili Forlan, koji je drugi jungler, morao da se, ili bilo koji drugi igrač u rosteru, da se rerola 4 dana pred sam početak lige na drugu poziciju. To je kao kada biste poslali golmana da vam igra centarfora u futbolu, na primjer, što je faktički bilo katastrofa. Ono, otvorili smo prve nedelje sa 0-2 ili 0-3 i znali smo jednostavno da ukoliko ne dovedemo nekog kvalitetnog AD carry-a, da mi nemamo šta da tražimo u samom takmičenju. Nažalost, management je po mom mišljenju napravio dosta grešaka taj split. Trebali smo da dovedemo igrača po imenu Mešmi ili Don't Mešmi, mislim da je trenutno nije head coach, neki član coaching staffa u FlyQuestu u NA LCS-u. Ali nažalost se to zapravo nije desilo, ceo plan oko sajnovanja tog igrača je otišao niz vodu, još jedan deadline što se tiče CBLOL pravila i ubacivanje novih igrača nakon nekog deadline-a, registracija novih igrača se odužio. To je značilo da bismo prvih 6 mečeva morali da igramo u rosteru sa autofilovanim igračem, gde sam ja baš onako bio jako iznerviran, jer mi je moj cilj za taj split bio Worlds i samo Worlds. I na zajednički dogovor između managementa i mene odlučili smo da prekinemo saradnju gde sam ja ono terminatovali smo ugovor. Ja sam zatražio da mi
kupe kartu povratno, mislim u povratnom smeru, povrat ka kući, u smeru ka kući, i što su oni uradili u narednih 2 dana. Bilo mi jako žao jer su Klauni i Ryuzaki ostali, ali sam im rekao da ne budu previše tužni, da ovo uzmu samo kao iskustvo iz koga će dosta naučiti i iskoristiti u budućnosti, jer je to isto bio kao i njihov i moj prvi profesionalni ugovor, gde si imao jako dobru platu, gde si imao celu organizaciju za sebe i mogu si full da se fokusuješ samo na e-sport i gaming. Tako da, to je neko moje iskustvo, ali sledeće šta se dešava, čućete u narednom teku. Razmišljali smo jako dugo i shvatili smo da u Brazilu je mnogo velika competition između samih igrača i da dosta igrača, ukoliko su jako poznati, imaju svoj brand i nemaju zamenu, neko ko će uleteti ukoliko se on ne trudi dovoljno, jednostavno neće se truditi da postanu bolji, biće nekako u svojoj comfort zoni, što je bilo jako loše, i način na koji smo videli da ten man roster zapravo može da funkcioniše i da je dobar, pogotovo širom sveta je bio već praksa sa main timovima i njihovim akademijama. I sama ideja u vezi ten man rostera te sezone jeste bila da imamo pet igrača koji su main igrači, koji su jako popularni, imamo pet igrača koji su sličan level kao oni, ali su željni dokazivanja. Ukoliko bismo pustili da vežbaju jedni između drugih i na taj način se takmiče između sebe, na taj način će poboljšati, rekao bih, svoju radnu naviku, raditi vredno svaki dan na sebi, jer zna ukoliko se ne trudi, coaching staff će primetiti da druga osoba se više trudi, ako je sličan level kao ova prethodna, i na taj način će zauzeti njegovo mesto. Što se tiče Brazila, zapravo dosta igrača su onako chill u comfort zoni. Ukoliko ih ne teraš van te comfort zone, oni će jednostavno biti ono u raju, radit će šta god oni žele, streamovati, zafrkavati se, ali zapravo neće vežbati i izlačiti 100% iz sebe. Tako da, velika žalost što nismo na kraju imali šansu da proguramo tu ideju, jer smo na kraju završili sa 9-man rosterom, ili ti 9 igrača smo imali u rosteru, tako da, iako znam da bi to jako dobro radilo, sigurno, kao što možete vidjeti da dosta main timova širom sveta imaju svoje akademije i ukoliko neki igrač napreduje ili se bolje pokaže, oni ga uzmu u svoju LEC ili LCL ili LPL akademiju, šta god. Bitno je da nove nade dobiju šansu zaslužene svojim radom i trudom. Nakon povratka iz Brazila, odlučio sam da postavim looking for team post i da na sam taj način probam da dobijem neku ponudu, nažalost. Svi timovi su potrošili svoje budžete i već osigurali i igrače i rostere i coaching staff, tako da nije bilo previše prilika, ali sam odlučio da pomognem nekom od timova u IBL-u kako bi održao svoju formu. Nakon toga uzeo neki odmor i napunio baterije za predstojeći off-season i novi split. Te sezone sam pomagao Asus Rogelitu, ne znam tačno koji je bio IBL, znam da smo te sezone u regularnom delu sezone završili na prvom mestu, iako sam već unapred zakazao odmor, rekao sam momcima da imaju moju full podršku čim se vratim, na što su oni odlučili da idu dalje bez mene, što skroz poštujem.
Nakon povratka sa odmora dočekao me sam projekat zvani SAPAP, koji sam oberučke prihvatio. Znao sam da svojim znanjem i iskustvom iz Brazila mogu dosta napraviti na domaćoj sceni i pogurati na viši nivo, što se na kraju i ostvarilo. Što se tiče SAPAP-a kao projekta, poučen iskustvom iz Brazila, znao sam koliko nam ljudi trebaju u stafu, u celoj, znači, organizaciji, dizajneri, editori, kamera, ceo tim, streameri. Trebali smo da napravimo nešto što je skroz viši nivo od bilo čega što je već postojalo u Srbiji. Ideja je bila takođe gaming office, gaming hub, nešto što do tada nije uopšte postojalo. Tako da doveli smo Sajnu, koji je jedan od poznatijih streamera u regionu. Doveli smo Klaunija, osobu s kojom sam već imao prilike da radim u Brazilu i u X25. U džungli je bio Spooky, na midlaneu je bio Lukezi, koji je do tada igrao, mislim, samo jedan split u IBL-u i prethodnih sezona je dosta imao angažmana u inostranstvu i imao je jako veliko iskustvo. On je inače hrvatski igrač, ko ne zna. Na AD Carry je bio Vizizi, jako talentovan igrač koji dolazi iz Bugarske. Zajedno sa Spukijem oni su već par puta osvajali, ja mislim, jednom ili dva put pre toga, mislim da jednom, sa Round of Five-om, IBL. I na suportu te sezone bio je Vajtin, dečko koji nije bio jako popularno ime, ali je nakon te sezone dobio angažman u Španiji i onda je potvrdio da je jako veliki talenat i trenutno igra u Betisu u Španiji. Prošle sezone su završili kao drugo mesto u LVP-u. Što se tiče SAPAP-a, tamo sam proveo celu 2020. godinu i imam jako lepe uspomene što se tiče celog tog tima, cele organizacije. Osvojili smo dva puta IBL, bili smo na EU Mastersu dva puta u grupnoj fazi. Možda smo mogli da postignemo i bolje rezultate, ali u tom trenutku mislim da je konkurencija bila mnogo jača nego što smo zapravo mi bili i po mom mišljenju svaki tim, vreme je ono što pravi tim. Igrači moraju da provedu dosta vremena zajedno. Nije ni čudo zbog čega je Kliktek nakon godinu i po, 2 godine igranja napravio uspeh. Da bi se nešto postiglo, jako značajno i bitno, neophodno je vreme. Neophodan je konstantan rad. Mislim da SAPAP prošle sezone, zajedno sa Bakaprasetom, znači kao Šajm se SAPAP, su napravili veliki uspeh i bili top 8 na EU Mastersu, upravo zbog toga konstantnog rada, jer je 60% tog rostera ostalo da igra zajedno i tu se razvila ta velika sinergija i dobra atmosfera među igračima i mislim da je samo to da, kako kažemo u gaming žargonu, naskelovalo i dostiglo taj neki vrhunac gde bi taj tim zapravo trebao da bude. I sve to iskustvo iz 2020. godine je uticalo, po mom mišljenju, da su oni tada učili iz svog tog iskustva da bi došli tamo gde jesu danas. Nakon SAPAP-a odlazim u Zero Tenacity. To je organizacija u kojoj radim i dan danas i cela ideja moja je bila nakon pokušaja da odem preko i imao sam par aplikacija vezane za neke LEC organizacije, tako da odlučio sam da uzmem još jedan veliki challenge za mene i da od organizacije koja nije možda najpoznatija, najbolja u regionu, napravim top organizaciju. To ništa ne bi bilo moguće da nije jako vrednog ownera,
U pitanju je Dimitrije Malešević, zvani Hebihime, osoba koja mi je dala potpuno poverenje kako bismo napravili jednu jako, jako zrelu priču i omogućili svim igračima izvanredne uslove kako bi postigli jako visoke ciljeve i napravili Zero Tenacity jednom od top, rekao bih, organizacija u regionu i možda čak u Evropi. Zapravo mislim da što se tiče League of Legendsa, samo o toj sceni trenutno mogu da pričam, jer ne mislim da su druge gaming scene toliko razvijene u odnosu na League of Legends. Iako mi je jako krivo zbog toga, mislim da svaka igra zaslužuje da bude podjednako razvijena, ali kao što i sami znate kako su i neki sportovi popularni, neki manje popularni, to je, život je takav. Tako je League of Legends najpopularniji u regionu i mislim da stanje je dobro, ide se ka još boljem. Jedini problem trenutni koji vidim jeste da nema konstantnosti u organizacijama. SAPAP je bila prva organizacija koja je ulagala, rekao bih, tri splita. Druga organizacija koju vidim jeste da je konstantna, jeste Zero Tenacity. Treća bih rekao da potencijalna, pa zapravo treći, četvrto su verovatno Crazy ili ti Valiance i Crvena zvezda, ali i one su imali period gde ulažu, gde ne, gde ulažu, gde ne. Tako da mislim da je problem konstantno ulaganje od strane organizacija, samim tim neophodni su i sponzori koji bi zapravo ulagali u te organizacije i dobijali na reklamama. Tako da nisam siguran, iskreno. Mislim da je korona imala veliki uticaj kao u celom svetu. Nadam se da LAN-ovi koji će krenuti da se dešavaju, rekao bih, u narednoj polovini ili u narednoj godini, oživeti celu regionalnu scenu i da će se desiti veliki boom i veliki skok. I želeo bih da svi koji žele da rade u e-sportu da budu istrajni, iako je sada, rekao bih, neki krizni period zbog korone. Mislim da tek veliki skok u regionalnom e-sportu predstoji i samo treba da se prebrodi, rekao bih, ova kriza, jer kad dođu LAN-ovi, sve će ići na još bolje. Mislim da definitivno imam želju da se oprobam internacionalno, jer je moja želja da radim u nekoj od najuspešnijih organizacija u svetu i odem na taj world sa League of Legends timom, mada nikad ne znaš, u e-sportu možda budem u budućnosti radio vezano sa nekim Valorant timom ili CSGO timom, nikad se ne zna gde će me put odvesti. Generalno želim da radim u e-sportu i želim da se dokažem internacionalno definitivno, ali takođe želim da poguram domaću scenu i da usmerim ljude, čak i da edukujem ako je neophodno, jer mislim da ima jako malo ljudi kvalitetnih u našem regionu koji znaju da rade svoj posao. Ovo pitanje mislim da mi je, zapravo baš mi je jako teško da napravim odluku, zato što generalno više sam od uvek voleo da budem menadžer, ali problem je u tome što ima jako malo dobrih koučeva u regionu kojima možeš da daš slobodu u celoj priči i da imaš potpuno poverenje u njih. Tako da uvek volim da, ukoliko bih bio menadžer, volio bih da budem i assistant coach i da usmeravam tog coacha ili
da mu dajem neke određene ideje, tako da rekao bih, izabrao bih menadžera definitivno. Mentalitet na Balkanu je jako čudan. Kada praviš dobre rezultate, ceo lol community je uz tebe, podržava te, tapše te po ramenu itd. Kada ne ostvariš nešto što ljudi očekuju od tebe, dobiješ jako puno hejta, ali ja se ne obazirem šta ko priča. Kao što sam i napomenuo, u svojoj karijeri sam dosta naučio da samo treba slušati sebe i neke ljude kojima veruješ i da druge stvari ne trebaju previše da utiču na tebe i na tvoje ciljeve. Tako da samo slušajte sebe, verujte u sebe i sigurno će kvalitet isplivati na sam vrh. Pa zapravo rekao bih svaka čast. Bio si istaren u najtežim trenucima e-sport karijere. Mnogi ljudi u današnje vreme ne znaju da je svaki početak, mislim, verovatno dosta ljudi znaju da je svaki početak težak, ali e-sport u regionu je bio dosta nerazvijen i bilo je jako teških momenata gde ni roditelji nisu podržavali to što se bavim e-sportom jer nisu videli perspektivu u tome. Forsirali su me da idem na fakultet i tada stvari, ali mene jednostavno to nije interesovalo koliko me je interesovao ceo gaming. I iskreno, rekao bih svaka čast samom sebi na toj istrajnosti i upornosti da istrajem u cijeloj priči. U drugoj polovini 2021. godine bit ću član Zero Tenacity, kao što već verovatno i znate i čuli ste u prethodnom delu intervjua. Trudit ćemo se da opet uđemo u finale IBL-a 9. sezone i ponovo odemo na EU Masters i potrudimo se da napravimo još bolje rezultate nego prošle sezone i predstavimo Balkan u što boljem svetlu. Tako da, ukoliko želite, bacite like i zapratite nas na Instagram profilu zero_tenacity.